Sada kada imamo otvoren prozor, registrovaćemo funkcije koje će se pokretati kada korisnik aplikacije nešto uradi. I dodat ćemo mogućnost zatvaranja prozora pritiskom na Escape dugme na tastaturi. Podsjetimo se, samo GLF Pull Events registruje sav ulaz koji dolazi sa periferija. I da bi omogućili zatvaranje prozora pritiskom na Escape, moramo da pitamo GLFV da li je Escape pritisnut. U svakoj iteraciji kroz ovu render petlju mi pullujemo događaj da vidimo šta se zapravo desilo što se tiče periferija i događaja iz samog operativnog sistema. Zatim ažuriramo neka stanja ovoj update funkciji i na kraju šaljemo buffer na crtanje. Mi ćemo se sad u update-u pitati da li je prvo GLFV registrovo da je escape key pritisnut. To radimo tako što pitamo GLFV, hej, da li je ovaj u ovom prozoru escape key u stanju pritisnut. Get key funkcija za proslađen prozor i dugme vraća kao povratnu vrednost stanje tog dugmeta. Stanje dugmeta može da bude ili pritisnut ili podignut. Ako je za podignuto, onda je release. Nama treba da proverimo da li je ono u pritisnutom stanju i ako jeste, treba nekako da kažemo da ova render petlja treba da se zaustavi. Jedini način da se iz ove render petlje izađe je da celokupno izračunavanje ovog izraza bude false, odnosno da neka promenjiva unutar GLFV biblioteke koja govori da li bi prozor trebalo da se zatvori bude postavljena na true. I to možemo da uradimo baš direktno tako što ćemo reći da bi ovaj prozor u sledećoj iteraciji trebalo da se zatvori. Sada kada ova render petlja nakon update-a prođe kroz sva buffers i stigne ovde, celokupna vrednost ovog izraza će biti false, pa će kontrola toka izaći iz ove petlje. Sada kada pokrenemo ovaj primer, vidimo da se prozor normalno otvara i prikazuje, međutim, kada budem pritisnuo dugme escape, prozor će se zatvoriti. Ako bi iskomentarisali ovu ovde liniju, bez obzira što smo registrovali da je escape key pritisnut, nismo postavili da bi prozor trebalo da se zatvori u sledećoj iteraciji. Pa sada ako pokrenem, ja mogu escape da pritiskam koliko god hoću, prozor neće biti zatvoren. Hajde sada da registrujemo još neko dugme. Na primjer, ukoliko je u ovom prozoru pritisnuto dugme G, želimo da oštampamo na standardnom izlazu za greške da je G pritisnuto. I sad će se desiti nešto interesantno. To je, kada pokrenemo ovaj prozor, vidimo dokle god se ne pritiska slovo G, ništa se ne dešava. Međutim, kada pritisnem dugme G, pritisnuo sam ga samo jedno i vidite da se ono ispisalo dva puta na standardnom izlazu. Kad bi ga pritisnuo ne ovako oštro, nego samo malo jače, vidit ćemo da se ispisalo mnogo više puta. Zašto se ovo dešava? Pa, pull events, pre nego što krene uopšte da se pita da li je stigao neki ulaz sa periferija, resetuje sva stanja za sve dugmiće na ona koja su podrazumevana, za primjer za tastaturu i za mišje, da su dugmići podignuti. I tek se onda pita da li je neko od dugmića pritisnuto i ako jeste, postavi odgovarajuće stanje. I to radi u svakoj iteraciji. Rekli smo, ova render petlja radi na nekoj brzini, recimo da kažemo da je na 60 frame-ova po sekundi. To znači da će ovaj program 60 puta u sekundi proći kroz celu ovu petlju. Pa, kada mi stisnemo neko dugme, na primjer G, zato što mi ne možemo dovoljno brzo da stisnemo i da pustimo to dugme, dok je to dugme pritisnuto, makoliko ga mi kratko držali, kontrola toka će nekoliko puta proći kroz ovu petlju i samim tim nekoliko puta proći kroz ovaj if i oštampati G na standardni izlaz za greške. Zato ga dobijamo i ovoliko puta. Međutim, to nije ono obično ponašanje koje se dešava u normalnim aplikacijama. Recimo, ako u ovom okruženju G stisnem jednom, na izlazu ću dobiti dugme G. Osim ako ne stisnem, pa držim i onda će krenuti da ih ispisuje ovako za redu. Mi bismo htjeli da imamo isti efekat, a to je da ako jednom pritisnemo neko dugme, da se jednom registruje taj događaj.
Onda umjesto da to radimo u svakoj iteraciji s ovim update, možemo da u glfv biblioteci registrujemo callback koji će biti pozvan kada se neko dugme pritisne. Ta funkcija koja registruje taj callback se zove set key callback i ima dva argumenta. Prvi je prozor za koji registrujemo callback, a drugi je sama funkcija koja će biti izvršena kada se bilo koje dugme pritisne. Opet vidimo da ne znamo sad odmah koji je potpis ove funkcije, ali nam u tome okruženje može pomoći pored dokumentacije. Kog je tipa ovaj key callback i kog treba uopšte da bude tipa, možemo saznati tako što ćemo da stisnemo i držimo control i kada ovo bude poplavilo da kliknemo na tu funkciju. I okruženje će nas odvesti na mesto u kodu gdje je ta funkcija deklarisana. Iz te deklaracije u njenoj dokumentaciji onda možemo pročitati da je tip funkcije callback funkcija koja ima 1, 2, 3, 4, 5 parametara i i za svaki od njih možemo da saznamo šta radi. Tako što ćemo uraditi isto, stisnut ćemo control i opet kliknuti na ovu funkciju i iznad te funkcije za svaki od ovih parametara dobiti šta je tačno njihovo značenje. Ja ću se vratiti samo jedan korak unazad. Pošto nama potreban samo prototip, možemo da iskopiramo ceo prototip odavde, da ga stavimo gore, premenit ću ga samo u key callback, a implementirat ćemo ga na dnu. Vidimo sad da ova funkcija ima nekoliko ovih parametara. One koji su nama za sad bitni je prozor u kome se desilo nešto i pored tog prozora dugme koje je pritisnuto i u kom je ono stanje. Pa ćemo se pitati da ako je dugme u ako je dugme u stanju, to jest ako je dugme g i ako je ono u stanju pritisnuto, da na standardni izlaz za greške ispišemo g i obrisat ćemo ovaj ovdje deo iz update-a. Sada ako ovo pokrenemo i stisnemo g, vidimo da se ono ispisuje samo jednom. Čak ako krenem da držim, registrovat će samo onaj prvi put kada je pritisnuto i to je ono što zapravo i želimo. Onda i ovaj get key možemo da premestimo iz update-a u ovaj callback. Vidit ćemo se ako je key escape i ako je action press, da bi prozor trebalo da se zatvori. Da bi prozor trebalo da se zatvori. I time smo rešili onaj problem da kada stisnemo na neko dugme, da se to pritiskanje registruje samo jednom kada smo pritisnuli, a ne više puta.